završetka utakmice još 10 minuta i 56 sekundi. Rađa, 20 kočeva najboljih igrača Jugoplastike, Dina Rađe. I znači, ne pratiš danas ovo slabo, a? Pa ispratiš rezultate, to ispratim. Kažem ti opet, Boston nekako vezan si za Boston. Roger working hard, and he's tied the game at 68. Vlas. Williams rechecked it by Roger. Oni su se pretvorili u All-Star game i tamo pote zakucavanja. Svaka utakmica imaš 100 zakucavanja. To u moje vrijeme, jel, kad bi ušao reket, tu bilo bi kao. Rata. Kako si ti nama rekao, kad ste osvojili prvu titulu prvaka Europe, šta je bilo? Video rekorder i 3000 maraka, je tako? Da. Bonus. Super su ti ove sveske, ovdje baš ima sve. A, vidi ovo, kadetsko prvenstvo Hrvatske u košarci, ima plastika prvaka. Marinković, Videka, Kranjčević, Tudor, Kogonov, Slavetno, Božić, Tvrdić, Danic, Rađa, Bezić, trener Petar Bezelj. To je ta ekipa koju si spominjao, s kojom ste počinjali. Da, to je moja stara skupljala. Ja nisam imao pojma za to dugo vremena. To ti ona sve arhivirala iz novina, kupila, lipila, tako su ostale te knjige za uspomen. Moj stari je i stara su radili normalno od jutra do popodne, ono, normalno neko radno vrijeme, s time što to je bila matera. Otac je vozio kamione, autobuse, tako da je on bio nekako nepredvidiv, ali ja i sestra smo znali kućne poslove, tako da si nekako cijeli život naučio da se nešto mora raditi. Porodica ti je uvijek nešto što ti osnova svega, od toga kreće sve. U moje doba si ti bio prvo odgajan kući. Pa si bio odgajan u školi, pa si bio odgajan na treningu, pa si bio odgajan i na ulici. Na ulici si bio odgajan od strane svih susjeda. Tako da si ti u svakom trenutku života bio pokriven. Odlično ovo izgleda, stvarno. Ja uvek volim da listam kroz ovako ovaj povijest. Kako se krenulo u košarku, takva su bila vremena. Sad kad gledaš iz neke perspektive naknadne pameti i iskustva životnog i sve, da sam imao sreće od mojih prvih trenera, pa onda Slavka Trninića koji je u svemu tome bio totalna avangarda od količine rada, načina rada, detalja rada, informacija koje si prima, pa do Moke koji te pustio da igraš, pa onda došao Božo koji je bio nekakav ono sukus svega toga i sve zajedno se vuklo kroz to. Rad, red, disciplina, nema zajebancije, nema. Može, ali nakon treninga. Mi nismo ljudi od nekog velikog slavlja. Ja sam svoju zdravicu odavno rekao ovim igračima pre 4 godine. Radi se o jednoj po svemu osobenoj grupi mladih ljudi. Pored toga što je imala vrhunske rezultate, se i uvek pristojno ponašala. Mislim da smo u mnogo čemu, ne samo u sportskom delu, bili avangarda jugoslovenskog sporta. Lepo je listati ovo i vidjeti zapravo kako je ekipa rasla iz kadeta i sve dalje. Prvo ste trofejni kadeti, sad ste već seniori. I svi ovi naslovi ovako dosta je. Vidi ovo kako prelepo.
ti se baviš nekim sportom u kojemu ti je neko treba usaditi i radne navike, i neko znanje, i nekakvu disciplinu, i nekakve mentalne sklopove je trebalo promijeniti u glavi. Sve su to radili neki ljudi. U to doba nas učili košarci. Danas vidim da dosta klinice uče nekakvim glupim akcijama, a ne uče ih kako se stvaraju rupe, kako se ulazi u rupe, kako se čitaju rupe, kako se krećeš vis-a-vis drugog igrača, kako odgovaraš na kretnju. Nego imaš akcije, 1, 2, 3, 4, 5 i onda ako nije uspjela akcija, onda oni ne znaju što tada rade. Nama profa kad bi došao na trening, taj trening bi trajao po 4-5 sati. Nakon treninga te ne bole noge, te boli glava. I onda dođe profa, klekne i sad mi igramo neku akciju, on kaže stani. Sad ti onako po inerciji napraviš korak dva dalje. Kaže ne, ti si bio tu. Tvoje stopalo nije stajalo ovako nego ovako, ti ovako. E sad, i onda krene šah. I onda on krene nama da pokazuje kakav je kut bloka, odakle moraš doći, di finta ide, kamo finta. Danas V kretnja, to je totalno nešto što ti ne vidiš. Kako je to izgledalo kad si ti zapravo ušao u reprezentaciju? To je velika stvar bila, zar ne? Pa naravno, znači čekaš taj poziv, tada se dobija, ne znam, telegram. A zvanično je to bilo, a? Da, telegram od saveza, onda kad dobiješ poziv, to je bilo ludilo. Ma gledaj, igranje za reprezentaciju uvijek je bila nekakva posebna, različita atmosfera, čast i ponos nego kad igraš za klub. Klub je tvoj klub, domaći klub, naravno je uvijek nekakva emocija domaćeg kluba, ali kasnije kad ideš van i igraš za taj klub sa nekim poštovanjem, respektom, šta ti ja znam. Ali reprezentacija je bila nešto posebno. Mi smo košarku volili. Svi. Znači, nama niko nije treba reći dođi prije treninga. Mi bi dolazili prije treninga, igrali baskete, ostali nakon treninga, šutirali trice, šutirali iz centra, šutirali s druge trice, šutirali s tribina, s balkona, nogama, rukama, guzicom, s čime god hoćeš. I uvijek je bilo neko takmičenje. Znaš, kažu dosta ti ljudi što kažu da se vremena mijenjaju, oni kažu pa dobro, ali danas igrači imaju sve te stvari, a nekada nisu imali, ali iz ovoga što ti pričaš, da li možeš da kažeš možda da ste vi imali sve te stvari da bi dalje bilo isto? Mi bi bili još bolji. Bili bi još bolji. Ja sam u svakoj ekipi u kojoj sam igra bio nositelj igre i ti si i u igoplastici i u reprezentaciji jednoj i u klubovima po Europi i u Bostonu i u reprezentaciji drugoj. Uvijek si nositelj igre i ti jednostavno nemaš vremena da se odmoriš. Dođeš na trening i ona ti kaže trener napravi 10 ponavljanja. I sad ti napraviš 9 i onda misliš da si zajeban njega. Nisi zajeban njega, zajeba si sebe. Ako napraviš 11, taj 11 nisi napravio njemu, napravi si ga sebi. Jer kad dođeš pred ogledalo, ono je laganje. Jesi napravio 9, jesi napravio 11. Sve što radiš sebi, tebi će se vratiti. U jednom trenutku. Vratit će se i drugima, ali će se raditi tebi. I ti si taj koji čini ostale oko tebe boljima, ako si taj. Ivanović. Rađa! Majka uspjeha je broj ponavljanja. Apropo toga, jedini sudac u životu ti je ogledalo. Broj ponavljanja i ogledalci. A Jugoslavija sada dopire i sa onog dijela tribina gdje su grčki navijači. Rađa! 75-66! Jugoplastika je na krovu Evrope! Dino Rađa, neki dan smo pričali u hotelu Park, sjećaš se. Potpuno sam te razumio kada si rekao da imaš jedan i ljudski i sportski izazov da igraš u NBA ligi. Da li si poslije ovoga što se večeras događalo, da li ti srce ostaje ovdje ili ćeš ipak biti košarkaški profesionalac? Koliko te poznajem,
mislim da si sad negdje na pola puta ili bolje da ti kažeš. Pa da se mene pita, onda bi se tu vjerojatno dalo i razmišljati i radi svašta, međutim mene se više tu ne pita, moj put je određen i potpisan. I tu se više ništa ne može napraviti, ja sam od 1.6. igrač Bostona. Imamo ovdje Boston elemenata, vidimo ovaj Brady, Belichick, Gronk, Edelman, Brady, šta je ovo, Beard McHale, jer ovo Parrish, jeste Parrish, a? I Red, da, Red cigara, iz ovog ugla ne vidim lice, ovim cigaru, tako. A da, to je moje nekako, moje misto. Kako su izgledali ti obračuni sa tvojim kolegama iz Hall of Fame? Meni je puno pomoglo to što smo mi igrali protiv njih. Znači, krenuli su ti McDonald's i ti... Bio onaj Goodwill Games isto. Da. U Seattle, čini. Da. Pa onda Bormio, pa Goodwill, pa onda su krenile Olimpijada 92. Gdje mi jesmo od njih gubili puno. Ali smo mi igrali dobro protiv njih. I onda ti vidiš da oni u biti nisu vanzemaljci ko šta smo mi mislili, da su oni nedodirljivi, da će on proći kroz tebe. Neće on proći kroz tebe ako ga ti ne pustiš. Kako si ti doživeo biti član jedne takve franšize koja u momentu kad ti dolaziš i dalje je ono su očekivanje tipa sljedeće godine osvajamo opet ili tako nešto? Pa gledaj, ja sam ima i sriću i nesriću u svemu tome. Ja sam sriću što mi izabra Boston, jedna legendarna franšiza koja je osvojila najviše titula u povijesti zajedno s Lakersima. Ali sam ima jednu veliku nesriću u svemu tome da to li to kad sam ja došao, da njihov najbolji igrač umre od srčanog udara. Par godina ranije njihov prvi pik na draftu umre od overdoza. To su bile neke stvari koje su nenadoknadive. 8 seconds, you're dead. Ball to 5. Underneath to Raja. He throws it up, missed it. Rebound to Raja. He puts it up and scores it. Timeout, the Lakers! Svaku večer igraš protiv Olajuwona, Malona, Shaquilla. Svaki dan igraš protiv neke mega zvijezde i to je bilo stvarno fascinantno. Meni je to bilo jedno životno iskustvo, jedna skala gdje ti vidiš koliko se možeš popet, do koje visine se možeš popet. What about the NBA? Toughest white guy you went up against? Not now. No, your era. Who's the toughest you played against, if you can remember? It was a dude named from Boston named Dino Raja. Oh, Dino Raja. Danas je, recimo, igranje leđima košu, ono, izgubljena umjetnost. Šta je meni suludo, jer ti kad si spustio loptu ispod koša, onda si stavio loptu iza leđa prve linije obrane i oni se moraju okrenuti. I čim se on okrenja, automatski se stvaraju nekakve viškovi, nekakve stvari se događaju jer se moraš okrenuti. Danas se sve igra na perimetru, pikerom, šutiranje izvani. Ako ne možeš pogoditi izvani, možeš se slikati. Embiid zna igrati leđima, Jokić, hvala Bogu, zna igrati od leđima. Ali i oni se izvlače previše van. I oni bi stvarali, ja mislim, više prednosti igranjem doli niže. E, ali je igrati doli niže, se treba tu ući. Pa moraš biti lud. Moraš biti za uspjet u bilo kojem sportu, moraš biti lud. Ovo je
nešto te prate te lude sredine ove tokom karijere, nešto si birao? Pa ja to volim. Ja volim sredine koje su izazovne, koje su emotivne, koje jednostavno izvlače iz tebe ono najbolje. Kad sam došao u Grčku nisam imao pojma, da pače, meni je Stojko govorio, nemoj Grčku, Grčka je specifična, divlja, međutim, to je meni bio najbolji potez. Ja sam toliko se dobro prilagodio tome nekom njihovom ludilu, jer sam ja isti takav i onda smo se lako našli. Tako, namotajmo. A na ona, ne, trojku da vidim. Podibiješ i tu tarlac. Da, la gira porša, da se mašila. Te imkovicko pavo do lijevu. 29, 26. Para ti neko se zizoni, su ti aktiti na mi na mono. Elekno zovu se mi košu. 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 Θα προλάβει όμως ο χρόνος κυλάει, σου κάνει από πολύ μακριά. Εκτροφή, για να δούμε και οι διαιτητές. Ζάντα. Καλά τη μετράει και έχουμε ισοπαλία. 29-29 αυτό το απίστευτο καλάθι. Βαζέ. Όταν ο Ράτσα έκανε το σουτ, έχω την εντύπωση ότι το χρονόμετρο είχε μηδενιστεί. Ti i Pixi Subotić ste doneli Panathinaikosu prvu titulu posle duge pauze. Da, 14 godina. Kako je izgledala ta proslava i kakav je bio to osjećaj kada u takvoj sredini koja je toliko nabijena svime doneseš? Pa bila je jako izazovna godina jer ja sam došao iz Bostona nakon operacije kolina. Mediji su... Znaš, došao si već u nekim godinama, 30. godina. I onda su oni proglasili mene već ono gotovim. Ja došao u penziju ovdje, uzeo slovu i to. Tako da je bila velika odgovornost i na meni i na njemu. Jer je on taj koji odlučio da ja dođu. Oraca je kada Podiroga. O Podiroga dižde prosto kalasi. 53-62 από τον Τέγιαν Ποντιρόγα. 13-2. Εύη, χλιούμε σε γκρμπό ή το. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ελλάδος το 1999, καθώς προηγείται με 9 πόντους, 7-25. Το παιχνίδι έχει διακοπεί. Οι παίχτες Παναθηναϊκού ήδη πανηγυρίζουν. Βλέπετε εδώ τον Ποντιρόγα και τον Ράτσα που κάνουν σάντρε. Το ίδιο κάνουν και οι οπαδοί του Παναθηναϊκού στις εξέδρες. Τα χρόνο. Da. Ελλάδος πέρυσι επαναλαμβάνει το κατώτατο. Da, βράτηλοι μας. Κάτω από πιο πολύ πιο δύσκολες συνθήκες. Ωραία. Α, Μάλλον λίγοι είναι δεζεύελα να σλάβει ο τίτλος για Παναθηναϊκό σε αυτό το οκρουζένι. Α, до ovog momenta niko. Lako je ga probiješ led, je li? Jajana panj. Jajana panj. Da. To je jedna opet specifična bila utakmica gdje smo mi s drugog mista osvojili prvenstvo, što se nije nikad u povijesti grčke košarke dogodilo. Nakon toga da, prije toga ne. U dvorani gdje su svi očekivali da će biti prvaci, gdje su njihovi igrači pokupovali sami sebi od bonusa auta i razno razne poklone. To znaš, sam kasnije igrao s njima, pa onda u jednoj atmosferi ono, gdje su jednostavno na kraju si ušutka dvoranu od 20.000 ljudi gdje niko ne progovara, znaš, to je velika stvar. Dostigos, dinatota i reportaž, den i parhi, edo imaš ti pohromi.
kako se košarkaški ljubitelji i ne samo oni raduju ovoj sjajnoj i hrabroj igri Jugoplastike. Tu se radosti se vidi, ba? Ne, je to moguće? Ne, rovno. Igrali smo fenomenalno. Ne znam, ne mogu ništa, ne možete nešto sapiti. Hvala ti za sve. Mogu si samo zamisliti kakva je sada fešta u Splitu. 100.000 ljudi na dočeku šampiona. Ja sećam se da je Božo u nekoj emisiji pričao, čini mi se da su morali da rasklanju ljude sa piste. Pa mi nismo mogli uopće izaći na aerodrom. Mi smo izašli iz aviona, nismo mogli uopće ući u zgradu. Jer je zgrada bila prepuna, jer je parking bio prepun, jer je kompletna ta donja cesta, koja je tada bila jedina žila kucavica s kojom se vozilo. Znači, tu su auto bili parkirani od aerodroma pa do Solina. Znači, skroz. Znači, ljudi su ostavljali auta i pješke dolazili. Nego su nama su autobus nekako dovukli do piste. I onda su nas preko tamo nekog vojnog puta, ta nekakva gornja cesta s kojom smo prošli tamo gdje nije niko planira, gdje nije niko računa. I tu smo se vozili ono, ko zna koliko. Šta je značilo doneti titulu evropskog prvaka u Split? Grad koji toliko voli svoje sportiste, koji toliko ceni sport. Da napravimo jednu razliku. Kad bi slučajno jednog dana Hajduk bio prvak Evrope, da. onda bi bilo nešto totalno druga dimenzija. Ali ovo što smo mi napravili, taj doček koji je bio, bilo je dočeka i prije i poslije nas, ali mislim da nijedan nije bio takav. Možda mi je malo teško pričati o tome, jer neke stvari sam samo čuja, neke sam vidio kroz video snimke, ali ono što znam sigurno, to je kad smo došli, ne znam koliko znaš Split, kad smo došli do tunela, trebali smo proći kroz tunel preko rive i popet se gore na gripe. Nas je dočekala policija pred tunelom i rekla ne možete preko rive proći. Nema šanse da vas nikakva vojska progura preko rive koliko je ljudi tamo. Znači oni nemaju di se makniti, osim u more. Lepo se vidi na slikama zaista koliko tu ima ljudi. Ma ne, ja garantiram da niko ko je bio sposoban nije ostao kući. To nije bilo samo bolesni, teško bolesni su bili kući ili po bolnicama, sve drugo je bilo na ulici. Na ulici, na balkonu, na terasi, na prozoru, nema zgrade koja nije imala zastavu, nema zgrade koja nije nešto. Mislim, to je bilo fenomenalno. To je grad koji stvarno ono, ima neku ludu crcu. Mislim, vjerojatno ste gledali kad je bilo 100 godina Hajduka. Kako je gore od svega. Šta se dogodilo? Mislim, to nije nešto što se organiziralo. I mi smo to svi znali, a niko nije zna ništa. Znači, niko nije zna ništa. Ja sam svoju dicu tu večer odveo na vrh Marjana. I rekao sam im, ovo što ćete sad vidjeti, nećete nikad više u životu. I dan svakome po bengalku u ruke i čekam. Kad to krenilo. To samo ovako gledaš i samo ti krenu suze na oči. Ne možeš ti to objasniti. Sad kad sitim toga, ono,
naježim se. Emocije jesu zajebana stvar i to ko nema, mislim da ne zna šta propušta u životu. Jer kad sad se nadovezujemo se i na Hajduka i na te utakmice, na titule, na sve to, ne možeš bez emocije, bez prave emocije, ne možeš ti izvući iz sebe taj nekakav dodatni, naš, ono 100% možeš, ali 110% ne možeš ako nemaš emocije. Tvoja majka je ovo skupljala, kao što si sam rekao, i ovdje, eto, tu je i Sreta, tu su i razni drugi saigrači, i oni koji su i dalje s nama i oni koji više nisu. Listaš kroz ovo, prolaziš kroz ovo? Ne. Ne, vrlo rijetko. Vrlo rijetko. Samo tako kad nekome pokazujem šta imam, ali ja sam ne. To sve lipo uspomene, ali opet kako je stara umrla, kako sad dosta tih ljudi koji se tu pojavljuju na slikama, nažalost više ih nema, onda ti to samo budi neku onako tužnu emociju, pa onda nekako rađe preskače. Da, lepše izgleda kad vrtiš u glavi, a? Pa to u glavi znam sve, još uvijek sam dovoljno bistar. Samo sekund. Okružni sudija. Eto ga. Vidi, sa publikom, ona ti je malo i ko ogledalo, zar ne? Niko nje nema lakmus. Gledaj, publika ti je lakmus papir za sve. Ja nakon karijere, di god sam igra, di god dođem, uvijek te dočekuju sa osmijehom i sa aplauzom. Nigdje me nisu dočekali loše. Eto, uprkos toga što si igrao, di god dođem, uvijek sam dobrodošao, a to ti je publika, jer publika gleda utakmice, publika zna sport i zna ko šta daje, kako daje, koliko ulaže sebe u to. Tako publiku ne može zajebati. Ko je bio najmuzikalniji u reprezentaciji Jugoslavije? Ba ne, nismo ti nije nešto. Nismo se ni bavili muziku, da mi se bavili košarka. Prve stvari koje sam učio su stvari koje sam slušao kao klinac. Počeo sam svirati gitaru, ja sam tijel naučiti svirati Highway to Hell. To mi je bilo... A čuvam da si uspio. A jesam, ali prvo sam se morao vratiti na neke ono... osnovne stvari, da naučiš neke osnovne tonove, osnovne, dok dođeš, oni su malo kompliciraniji od toga, pogotovo ta neka soliranja i to. Ali to mi je guštano. Pa šta je život bez uspomena? Danas je dosta svijeta nekako materializirano, nekako se gleda se ko šta vozi, ko šta nosi, ko šta ima, ko šta... Ali ja mislim da su život generalno uspomene, putovanja, prijatelji, druženja. Znači, ono, kad pričam o prijateljima, kad pričam o tim nekim stvarima za koje sam emotivno vezan, klincima, to nema cijene. Ma ima tu svega, to ti je moja, moja koju niko ne razumije nego ja. Pa dobro, evo, jedina moja. Znači, ipak ima divljih jagoda. Pa ima svega. Sve sam ovo u jednom... A, čuveni Balkan je 4 akorde, to sam čekio. Sve sam ja to u jedno vrijeme svira i onda kad dođeš na ove neke komplicirane stvari, onda ti mozak eksplodira. Ali generalno mi svi kažu, muzičari kaže, gledaj, publika nema pojma. Ti šta sviraš, ti jesi falija. To samo mi znamo između sebe, kažem. Ispod svog Hall of Fame prstena piše nešto ovako što je
Pa ja ne znam, to je mogao i Oliver Dragović, da možda i rekao, mislim, nisam upućen, ali zvuči kao jedno ovako... Nije, to ti je iz pisma Petra Graše, da se opet rodim ja, isti put bi izabra. No regrets, ono što kaže Amerikanci. Ne bi minjao ništa, sad možda godinu dana ranije otišao u Ameriku, ta neke onako izmjene, sitne, nebitne, mislim da sam pogodio sa svime i... Da nisi pogodio, ne bi bio taj prsten. Moguće. Pisma, znaš kakva je pisma? Pisma ti nekako uvijek imaš neke emotivne, imaš neke bezvezne, imaš neke koje ti pobude različitu emociju, različitu smjer, znaš, nešto te posjeća na mater, nešto te posjeća na neka vremena, nešto te posjeća na ženu, nešto te posjeća na dicu, nešto te posjeća, znaš, uvijek je to vezano za neku ono... Ali ovdje gušno dođeš doli, niko te ne zajebava, mir, tišina i... Rekao si u ranijim intervjuima, kada odem, nemojte me žaliti, opet zvučiš kao neki Sinatra sa gripe. Pa nije, znaš pre rano još za tu priču, ali ja stalno govorim, moj život je takav da stvarno za mene nema ko žaliti. Još bih volio nastaviti, jedna 20 godina, 30. A polako? Treba se u životu počastiti sa svime, ali ne treba pretjerivati s ničim. Tako da nekakav balans svega toga treba naći, ali mislim da moj život je spektakl. Bolje nemao. Je, ali to inače ne ide tako, ne ide ovako. Aha. A pustiš i... Aha.